Kakva lepota! Izgleda da je ovo čokoladno piće. To mi se sviđa. Britney, pogledaj, imam srednju flašu. Ti imaš mnogo manju. Da, upravu si. Moje porcije izgleda vrlo skromno. Šta? Liv ima mnogo više? Da li ste to vidjeli? To je tako ogromna flaša. U šoku sam. Hoću što pre da probam. Ali Britney počinje. Bar neki plusevi. Okej, ja ću probati prva. Sad ću otvoriti i stisnuti. To je čokolada. Jako ukusno. Mnogo mi se sviđa. Britney tako privlačno jede. Da, imam ideju. A šta ako uzmem presu i sipam unutra čokoladu? Da, toliko će biti dovoljno. A sada istiskujem sve na tost. Wow, kako to lepo izgleda. Odmah ću probati. Ekstra. Dobro, sad je moj red. Probat ću. Hajde. Mnogo ukusno. Bila si u pravu. Hoću još. Baš mi se sviđa kako se ovaj žele razvlači. Sjajno. Ja sam u slatkom raju. Imam ideju. A šta ako zaledim žele? Koristit ću sprej za hlađenje. Odlično. A sada uzimam samurajski mač. Eto ga. Ostaje da uradim jedan lagani pokret. Ups, Britney, izvini. Nisam namerno. Probat ću ponovo. Ups. Ne, čekaj, uspeću. Evo sada. Ups. Ovo nisam hteo. Dobro. Sad bi mi sve trebalo uspeti. Moram se fokusirati. I... Da! Uspelo je. Pogledajte. Sada imam nešto poput sladoleda. Sa mnom je sve u redu. Kako je ovo ukusno. Da, sviđa mi se. Hvala ti, Quentine. Liv, sad si ti na redu. Baš me zanima kako ćeš ti sve ovo sama pojesti. Za mene ne morate brinuti. To nije baš lako. Možda biste mogli pomoći, drugari. Hajde. Još malo. Evo ga ide. Sad ću probati. Da, odlično. To je baš ono što sam želela. Jako mi se sviđa. Da, prelepo. Žele curi. Zalepio sam se. I ja isto. Sad mi je celo lice lepljivo. Šta da radim? Šta? Ne odlazite. Morate mi još pomoći. Da, tako je, super. Još malo. Da. Eto, sad sam sve pojela. A flašu mogu baciti. Hvala vam, drugari. To je bilo jako ukusno. Ups, ali ste malo prljavi. Ne dirajte me, ne. Liv, nemaš ništa na licu? Osim lepih čokoladnih brkova. To je baš cool. Tako sam lepa, jel da? Ajoj. A sad je na redu sladoled. Quentin je dobio malu porciju. Čak i previše malu. A Britney ovog puta ima malo više sladoleda. Cool. A šta je kod Liv? Hajde da vidimo. Oho, a Liv opet ima najveću porciju. Blago njoj. Dobro, pošto Quentin ima najmanji sladoled, on će početi. U redu, sad ću da probam. Da. To je tako kremasto i slatko. Sviđa mi se. Blago meni. Stani, je li to sve? Da li sam već sve pojeo?
Zaista jesam. Ostao je samo kornet. Ne mogu da dišem. Kornet mi se zaglavio u grlu. Ja ću ti pomoći. Hej, ljudi! A možete li da pazite malo? U redu, sad je moj red. Već sam smislila da uzmem gomilu različitih ukrasa i slatkiša za sladoled. Dakle, sad ću ukrasiti svoj sladoled svima što sam našla. Aha, ovako. To već izgleda mnogo bolje. Da, još par detalja. Oho! O, da. I na kraju šlag. I višnja. Lepota. A sada mogu da probam. Padam! Britney, sladoled je mnogo teži nego što si mislila, ali to je čak i zabavno. Liv, sad si ti na redu, hajde. Tačno. Ja obožavam sladoled. Probat ću ga. Prelep je. Hoću još. O, da. I još mi treba. Planiram da pojedem sve do kraja. Ne mogu da se zaustavim. Malo mi je hladno, ali nema veze. Brr. Ajoj. Britney, nećeš verovati. Šta je s tobom? U redu, to nije sad važno. Pogledaj, Liv se zaledila. Hajde da je spasimo. Imam fenove, drži. Uključi i usmeri na Liv. To bi trebalo da pomogne. Da, sad mi je bolje. Hvala vam, drugari. A možete li usmeriti fenove na sladoled? Hoću da se otopi. Odlično nam ide, super. A sada hajde zajedno da probamo ovaj milkshake. Prelepo. Da, ovo je super. Kakvo malecno pakovanje čipsa. Ups, ali ovo su strašno ljuti čipsevi. Znači, Liv je ipak imala sreće. Quentin ima veću porciju. Dobio je srednje pakovanje. Ne bih se tome radovala. A sada da vidimo šta ima Britney. Ne mogu da verujem. Ogromna porcija. Okej, neka Liv počne dok se Britney ne probudi. Hajde. U redu. Hajde, sad ću probati malo. Kako ljuto! Ne mogu da se suzdržim. Šta da radim? Treba mi pomoć. Unutra mi sve peče. Valjda je prošlo. To nije bilo prijatno. Quentin, sad si ti na redu. Tačno. Hajde da probamo. Koliko čipsa. Moram sve brzo da pojedem. Tako će mi biti lakše. Kako ljuto. O ne, osjećam kako gorim. Iz svih rupa mi izlazi vatra, o ne. Quentin, vatra ti ide iz ušiju. Znam šta treba da radimo. Sad ću te ugasiti vodom. Tako je bolje. Jel ti lakše? Super. Šta je to bilo? Šta? O ne, sva sam mokra. Ups, to nisam ja. Pa šta je to danas? U redu. Hajde da probam ovaj čips. Čak neću ni ruke koristiti. Oho! Ne verujem svojim očima. Ogromni čipsevi. Juj, kako ću sve ovo pojesti? Još malo. O ne! Eto ga, počinje! A sada zatvaram vatru. Eto, poklanjam vam. Ćao, ćao! Sa ovim pakovanjem sigurno nešto nije u redu. Britney, to je sve zbog tebe. Šta je to bilo? O, kakav mali kinder je kod Britney. A šta je kod ostali?
Wow, kod Kurte čokoladno jaje srednje veličine. A kod Sofije ogromno, to je fantastično. Blago tebi. Okej, ali Britney počinje. Ne, nemojte se smejati. Britney, ne obraćaj pažnju. Hajde, probaj. Sad ću ga otvoriti. Skidam pakovanje. Izgleda super. A sad ću da probam. Oduševljena sam. To je prelepo. Da, baš mi se dopalo. Sad je moj red. Skidam celo pakovanje. Jaje tako ogromno. Probat ću čokoladu. Joj, topi se ustima. A šta je unutra? Unutra ima gomila bombona. Cool. Treba ih izvaditi. Hajde, razbit ću jaje. Uspelo je. Sada imam gomilu bombona. Treba sve pojesti. Da, to je prelepo. Oduševljen sam. To je to. Pojeo sam sve bombone. Sad je red na Sofiji. Hajde, draga, kreni. Super. Sad ću raspakovati svoje jaje. Ne verujem svojim očima. Ovo jaje je pravo. Tako je ogromno. Ljudi, samo pogledajte. Ovo je tako sjajno. Dakle, odmah ga treba razbiti i pogledati šta je unutra. Par udaraca i... To je to. Uspelo je. A sad ću probati čokoladu. Da, bili ste u pravu, baš je ukusna. Hoću još više čokolade. Da, to je pravi užitak. Ja sam u slatkom raju. Nevjerovatno. Znate, nisam ni mislila da mogu pojesti ovako mnogo čokolade. Mogu je jesti non stop, do kraja života. Čekajte, šta je to? Labubu? Kakav je lijep i veliki, predivno. Kako je mekan. Što? Ne može. On je samo moj. Nisam navikla da delim igračke. Šta mu je, pogledaj. Šta ti je, Labubu? Ti si dobar. Zašto nas plašiš? Bežimo dok nas nije pojeo. Labubu jednostavno voli čokoladu i ne želi ni sa kim da je deli. Prijatno. Nemoguće. Ogromno pakovanje ljutog čipsa. Kurt, trebao bi da paziš. Kod Britney je srednje pakovanje, pa nije toliko loše. Sofija je imala najviše sreće. Dobila je malo pakovanja. Dakle, znači, Sofija počinje. Ona je vrlo lako stavila sav čips u usta. Kako si crvena, šta ti je? Da li je zaista toliko ljuto? Sve mi gori ustima. Ljudi, šta da radim? Pomozite. Ne mogu više da držim vatru u sebi. Da, sad mi je bolje. Ko je sledeći? Sad sam ja. Okej, sad ću otvoriti pakovanje i probati. To je ukusno. Kurt, hoćeš? Ne? Dobro, onda ću sama sve pojesti. Ja volim čips, tako lep i nije mi uopšte ljuto. Verovatno lako podnosim ljutu hranu. Eto, to je to. Ostale su samo mrvice. Još jedan komad. Da, super. Ups, šta se dešava? Osjećam vatru. Ljudi, spasite me. Kurte, imam ideju. Uzmi aparat za gašenje požara. Hajde, spasi Britney. Britney, drži se! Prestani, Kurte, to je već previše dosta. Valjda sam pomogao. Hvala na ideji, Sofiji. Ali sad je moj red. Ne želim da jedem to. Ne, samo ne to. Sofi, mogu li da ne jedem, molim te? Kurte, imam ideju.
Pogledaj kakvu kacigu sa gaziranim pićem imam. Stavi ga i ako postane ljuto, brzo popij sok. Daj da. Super, hajde da probamo. Dakle, prvo ću pojesti čips. To je ukusno, ali ljuto. Treba da popijem sok. Pomaže. Odlično. Sada mogu da pojedem sav čips. Glavno je na vreme piti sok. Kako sjajno. Ideje, super, Sofi. Eto, sve sam pojeo. Opet mi treba sok. O ne, gdje je sok? Sad ću eksplodirati. Ups. Devojke, izvinite. Nisam ja kriv, to je čips. Nema veze. O, kakva mala pizza. Prava beba. Kurte, to je tvoje. A kod Britney je srednja pizza. Izgleda super. Wow, a kod Sofije je ogromna. Ona je definitivno imala najviše sreće. Dakle, Kurt počinje. Hajde. Sad ću seći picu svojim malim nožem. Da, tako je. I koristit ću malu lopaticu da uzmem komadić. Probat ću. To je ukusno. Ekstra. Već sam sve pojeo. Pa dobro, to je bilo super. Sad sam ja na redu. Odmah ću probati. To je prelepo. I sir se tako razvlači. Oduševljena sam. Joj, gde je pizza? Šta se dešava? Uspeo sam da ukradem picu od Britney. To je bila super ideja. Tako sam pametan. Ukusno. Ups, Britney, jesi li videla sve, Kako si smeo to da uradiš, Kurte? Marš odavde! Pa dobro, to je bilo moćno. Sada ja, konačno. Jedva čekam da probam svoju picu. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, kako se rasteže sir. Pa to je sjajno. Baš mi se sviđa. Hoću što pre da pojedem sve. Obožavam picu. Da, najlepša pizza na svetu. Hoću još. Oduševljena sam. Ja sam svoje već pojela. Oho, Sofi tako pohlepno jede picu. Gde su ti maniri, drugarice? Kurte, vratio si se. Vidi kako Sofi jede picu. Za par minuta neće ostati ništa. To je prelepo. Ceo život bih jela samo picu. Ostalo je par komadića. Još malo. Ja, ljudi, ne mogu da dohvatim. Hoćete li mi pomoći? Naravno, Kurte, navali. A mi ćemo pojesti